Pa naravno, na pripreme putuje 15 igrača. Osnovna stvar zašto idemo na Zlatibor upravo da se izolujemo i da jednostavno se skoncentrišemo na ozbiljan rad, odmor i sve ono što nam pružaju uslovi na Zlatiboru. Zlatibor je već neka destinacija koju je ranije FNP, sada Crvena zvezda, već ide, ja mislim, poslednjih 10 godina, pokazalo se jednostavno kao dobro rešenje, s obzirom da su velike gužve, igrači dosta udaljeni od hale i na taj način ćemo jednostavno se skoncentrisati na rad, odmor, kontrolisan režim života, što nam omogućuje da se, znači, kvalitetnije i bolje pripremimo za sezonu. Pa ovo je, da kažemo, neki treći krug selekcije kad je u pitanju novi tim. Naravno, Sava Lešić se vraća negde krajem augusta po završetku obaveza reprezentacije. Nikolić Uroš je na nekim lekarskim pretragama i pretpostavlja se da će u narednih 20 dana verovatno biti u mogućnosti da se priključi. Naravno, učinit ćemo sve i posmatrat ćemo do početka sezone da vidimo šta se dešava na tržištu i koje igrače možemo dovesti. Mi smo zainteresovani naravno da pokrijemo još nekoliko pozicija i iz prostog razloga Zvezda ima velike ambicije i očekivanja. Jednostavno, zainteresovani smo da budemo što konkurentniji i da jednostavno napadnemo sve tri titule ukoliko to bude moguće. Naravno, još jednom kažem, želja je da budemo što bolji, odnosno najbolji, i jednostavno čekamo da vidimo koliko će to uslovi dozvoliti, pre svega finansijski, naravno, s obzirom da je teška situacija, i da vidimo šta je to realno da dovedemo. Ako budemo dovodit ćemo nešto što će nam koristiti, jednostavno što će napraviti razliku u odnosu na ostale timove, i bit ćemo dosta strpljivi i neophodno je da svi budu strpljivi kada je u pitanju Crvena zvezda. Veliko je zadovoljstvo imati priliku sarađivati sa Pešićem. Ukoliko se to desi, naravno da je Zvezdi velika čast, pa i meni svakako, normalno, mi ćemo razgovarati i vidjeti šta će se, kako će se to sve dogovoriti, s obzirom da je neozbiljno da sad damo unapred bilo kakvu izjavu, s obzirom da on kao šef struke ima mogućnosti i pravo da pravi svoj stručni štab. Međutim, ukoliko ja budem dobio šansu, ja sam siguran da ću dati svoj maksimum i jednostavno da ću opravdati tu ulogu. Ali kažem još jednom, znači, Svetislav Pešić svakako je jedno od najvećih srpskih trenerskih i svetskih trenerskih imena, tako da u svakom slučaju da Svetislav Pešić ima prostora i zaslužuje mesto prvog trenera FNB-a.